Imam 82 godine, 4 dece, 11 unučadi, 2 praunučadi i sobu od 12 kvadrata u staračkom domu. Više nemam svoju kuću, ali imam nekoga da mi čisti sobu, sprema hranu. Više nema smeha mojih unučadi, ne vidim ih kako odrastaju, grle se i svađaju. Neki dolaze kod mene svakih 15 dana, neki svaka 3-4 meseca, a neki nikad. Više ne pečem kolače, ne kopam baštu. Još uvek imam neke hobije i volim da čitam, ali me oči brzo bole. Ne znam još koliko dugo, ali moram da se naviknem na ovu usamljenost. Ovde pomažem onima koji su u gorem stanju od mene, koliko mogu. Do skoro sam čitala jednoj nepokretnoj ženi u sobi pored mene, pevale smo zajedno, ali je preminula pre neki dan. Samo bih volela da buduće generacije priušte svojim starim roditeljima, bakama i dekama drugačiji život od mog. Molim vas, nemojte ovo pokazivati moje deci. Voli vas, baka Marija.